Na svakoj planeti u galaksiji postoji Flux. Moćna, magična energija. Ovde na Akilijanu zovemo je dah. Flux je toliko jak da je morao da bude zabranjen. Osim u galaktičkom fudbalu. Najspektakularnijem sportu u univerzumu. Zbog neverovatne dvostruke pobede snežnih klinaca, galaktički fudbal je postao još popularniji. Novi timovi sa novih planeta su pristupili ligi. Nastalo je čak i novo takmičenje. Da li će snežni klinci da ostanu zajedno u timu nakon toliko promena? Još veći izazovi su pred njima. Galaktički fudbal! Gledali ste u galaktičkom fudbalu. Benete, to je sigurno. Nemamo izbor osim da idemo na crveni kod infiltracije na Paradisiji. Želim samo da vas obavestim da su Sonny Blackbones i njegovi pirati ovde na Paradisiji. Oči veštačke inteligencije centralne jedinice su nas otkrile. Wow! May postiže pogodak! Kakav tandem čine ovo dvoje igrača? Napred, Yuki, napred! I mečevi su završeni! Trijumf Senki od 4:0 nad Rajkersima! I Elektre su također pobedile. 3-2 nad Kiklopima. Dobrodošao na Paradisiju, Sonny. Pričaj mi o Multifluxu. Magnuse Blade. Magnuse, Multiflux, ti ne znaš sa čime imaš posla. Ne radi to! Šta si mu to uradila? Otrovala sam ga. I šta ćeš sada da radiš s njim? Očevi i sinovi. Jednostavno ću da ga se otarasim. Kao i bilo koga ko mi se nađe na putu. To je Sonyjev signal za opasnost. Benete, Arti, podesite radare na frekvenciju M2212. Krenite, pronađite ga, odmah. Svi na pozicije, ovo nije vežba. Gde bi mogao da bude? Nikada ga nećemo pronaći. Tamo! Signal kaže da je tamo dole. Tamo! Sonny! Sonny, probudi se, Sonny! Benete! Vodi nas odavde! Hvataj ovo! Ne! U redu, Korso. Upravo smo pronašli Sonija. Daj mi ga. Ne mogu, bez svesti je. Hej, dolazi sebi. Klempa! Ja moram da vidim Klempa. Neko mu je ubrizgao otrov. Da me nisi nazvao, on bi već bio mrtav. To je Phoenix. Sonny je išao kod njega sam. Nije trebalo da ga pustim. Lord Phoenix, ali to je nemoguće. Sonny je sumnjao na njega od samog početka, a ja sam uveren da sam negde video Phoenixa ranije. Ali gde? On je u teškom stanju. Mora da ostane ovde i ne sme da se pomera. To je u redu. Biće siguran ovde. Morate da shvatite da je ovo redak izuzetno moćan otrov. Nisam sigurna da ću moći da ga poništim. Arkadia Sport, uživo sa Paradisije, sa Kelly i Norkom. Dobroveče, hologledaoci. Ponovo imamo uzbudljiv program za vas večeras. Da, Kelly, ovaj turnir jednostavno nije sa ovoga sveta. Dva dugo očekivana meča večeras. Tim Paradisija protiv Vambi i Pirati protiv Snežnih klinaca. Svi jedva čekaju da vide da li će Snežni klinci i dalje biti Snežni klinci. Zato što je tim koji večeras igra okrenut na glavačke. Da li će uopšte biti spremni za izazov koji će da im postave Pirati? Ništa nije sigurno.
Još jedno veliko pitanje. Tim Paradisija, trač ili sjajan tim? Šta ako je Džokov potpis bio samo marketinški potez? Može li on da napravi razliku i potpuno sam dovede tim do pobede? To ne bi bio prvi put. Džok, čekamo te na konferenciji za štampu. Da, dolazim. Rekao sam da Klemp! Nadam se da se ne radi o snežnim klincima, pošto ja više nisam u timu. Ne zovem te zbog toga. U redu, o čemu se radi? Ali budi brz, zauzet sam. Znam da nije najbolji trenutak, ali postoji problem sa tvojim ocem, Džok. On je ovdje na Paradisiji i... Šta? Sonija na Paradisiji? Šta nije u redu? Slušaj, ne brini za to. Samo svrati posle meča i reći ću ti sve. I srećno na meču, Džok. Hvala, Klempe. Keep clapless. Phew. Phew. Pa, Džok, da li ti nedostaju snežni klinci? A? Kome, meni? Ne! Ne. Znam da si slab na ženske fudbalere, ali ceo tim Paradisija je samo za tebe, Džok. Nije loše. Slab sam na pobedničke timove. To je sve. Onda je trebalo da igraš sa senkama. Pobedit ćemo, May. Tim Paradisija će da pobedi. U međuvremenu moram da idem. U redu. Dosta je za danas. Uništit ćemo te pirate. Da, osjećam se sjajno. Poješću ih za doručak. Moglo bi da bude upravo suprotno. Mark, prijatelju, razočarao si me. Moramo da pobedimo. To je deo našeg posla. Tija? Juhu, Tija! Hej, May! Zdravo, šta ima, momci? Šta, još uvek me mrzite? Da li je to? Hajde, recite nešto. Ura za May! Napravio sam veliki napredak. I svi će biti iznenađeni kako je odlična moja igra. Ima li još pitanja? Džok, jedno pitanje. Daleko smo od forme za večerašnji meč. Čak i protiv pirata. Reci mi, od kada si ti pesimista, Arče? Mislio sam da je to moj posao. Otvori malo oči, Artagore. Naš tim je u potpunom neredu. Ti si u neredu, Arče. Ovi klinci su šampioni. Podsjeti me koliko smo GF kupova osvojili, ha? Nije u tome problem. Slažem se da su stvari bile pomalo uvrnute na Akilijanu u posljednje vreme, ali moramo da im verujemo. Fali im samo jedna iskrica da ih natera da odu do samog kraja. Baš red, molim. I poželimo dobrodošlicu snežnim klincima. Pitanje za Lungziju. Kako ste se prilagodili igri tima? Imali smo uspone i padove, ali ništa ozbiljno. Svi su tako divni prema meni i imam osjećaj da sam sada deo porodice snežnih klinaca. Još neko pitanje? Nakon vašeg tragičnog poraza od 4-0 od Senki, odlaska 3 igrača, da ne pominjem loše zdravstveno stanje vašeg kapitena, zar ne mislite da su snežni klinci prilično izbledali? Mislio sam da je samo novinarima dozvoljen ulaz na konferenciju. Nežno, vi ste gomila siledžija!
Jednog dana imat ću sopstveni šou. Vidi, vidi. Da li je sve u redu, kapitenu? A zašto ne bi bilo? Ti si duhovit, Džok. I sviđaš mi se. Jako. Ne znam zašto sam ja ovde. Zašto radim sve ovo? Ovde smo da pobedimo. I nas dvoje činimo dobar tim. Zar ne? Zar to nije jedan dobar škloc? Prevazišao si samog sebe, Šarki. I čini se da Džok više nije na tržištu. Ako me razumete. Očigledno je da postoje lepa osjećanja u timu Paradisija. Odlično, Ataro. To je upravo ono što narod želi. Romantika, strast, snovi. To je odlika cele Paradisije. Bes i frustracija ga motivišu i čine ga još boljim. Na meču, reci devojkama da posebno obrate pažnju da, kako bih rekao, ostane gladan za više. One će biti srećne što igraju tu igru. Romantika, strast. Nije mi delovalo da ste vi sanjar, Lorde Phoenixe, niste valjda? Zar ne možeš da kucaš kao i svi ostali? I ja mogu da idem gde god poželim na ovoj planeti. Imamo toliko toga zajedničkog. Došla sam da vam kažem da su, kao što je planirano, male količine multifluksa ubrizgane u jezgro planete. Kada će taj postupak da se završi? Potrebno je neko vreme. Moj poslodavac kaže da moramo da budemo veoma oprezni i da ne ubrzavamo ništa. Bilo bi šteta da upropastimo tako grandiozan šou, da razbijemo tako divan san. Pozdrav, dragi hologledaoci, šou samo što nije počeo. Dva izvanredna meča večeras. Na Kupola stadionu Snežni klinci protiv pirata. Na Dubokoj areni Tim Paradisija protiv Vambi. Možete li samo da zamislite kolika je napetost u slačionicama? U redu. Kao što ste vidjeli maločas, niko ne očekuje našu pobedu. Ali koga briga šta oni misle? Ovo je sjajna prilika. Da, sjajna prilika. Uprkos nevoljama, ustaćete i borit ćete se, kako god da se na kraju završilo. Jer vi ste snežni klinci. Napred, snežni, napred! Napred, snežni, napred! U redu, evo nas. Učinimo to zajedno. Zategnimo odbranu. Tražimo dobre pasove. Borimo se za svaku izgubljenu loptu. Stanemo na kraj svim kritikama. Uništimo ih! I pošaljimo pirate nazad na Šajlo. Napred, Snežni, napred! Napred, Snežni, napred! Kakva motivacija! Čini se da snežni klinci nisu došli da se glupiraju. Napred, Snežni, napred! Cela galaksija je uprla poglede u ovaj meč da vidi da li novi snežni klinci vrede. Nadajmo se da mogu da nas iznenade. Sudeći po njihovoj konferenciji za štampu sumnjamo. Ovo bi mogla da bude kraj prelepe priče o Pepeljugi. A sada, hajde da pogledamo šta se dešava na Dubokoj areni, gde će meč da počne za nekoliko trenutaka. Ovde! Dodaj! Ovde!
I Džok traži loptu, ali Niki 4 radije dodaje Kim 2. Izvanredan gol Kim 2. Pogledajte taj moćan udarac. Neverovatno! Kakav uvod u meč. Bacimo brzi pogled šta se dešava na Kupola stadionu. Pa ovde gledamo prilično izjednačen meč dve odlične grupe igrača s sredine terena. Ali obratite pažnju na taj prazan prostor. O, ne! Neverovatan nedostatak komunikacije između Tije i Lunzije. Pa to nije dugo trajalo. Prava početnička greška. Bio je potreban jedan napad da pirati dođu u vodstvo. Čini se da pirati ne planiraju da uzimaju zarobljenike. Hajde, Mikrajse, hajde! Hajde, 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 hajde! Arti? Idem ja sada. To je bolje za Sonija. Pravac Kupola stadion! Artu i frajeru, vidjet ćeš malo prave akcije! Ako promašim ovo, to će da bude gore od gubljenja mog kupaćeg. I to je to! Snežni klinci su ponovo u igri! Veličanstven gol snežnih klinaca tik pred kraj poluvremena. To nam samo pokazuje da smo ih možda malo prerano otpisali. Haha, da, možda. Pa vraćamo se odmah posle reklama. Potrebno mi je hladno piće. Baš hladno piće. kada su dani ovako vrući, uzmite Ice užitak. Vraćamo se na duboku arenu. Čini se da Džok uzima stvari u svoje ruke i koristi dah. Gol! Hej, reci mi, kako da dođem do tribina? Ovaj Kupola stadion je pravi lavirint. Ovo je duboka arena. A, čoveče! Napred, Snežni, napred! Roket. Ja ne mogu da nastavim igru. Nije izgledalo da je Roketova povreda ozbiljna, ali kakva šteta. Težak udarac za snežne klince koji će morati da završe meč sa igračem manje. Što znači da je ovo nemoguća misija. Hajde, držite se, ne odustajte. I sada je očigledno, postoji samo jedan tim na terenu. Tim Paradisija. Ofanziva pirata. Odlična odbrana Ahitoa.
Izvoli, ovaj je za tebe. Da vidimo. Wow, odlično izveden penalti je za dovršavanje Pirata. I to je kraj utakmice. Napred, Snežni, napred! Izvinite, izletelo mi je. Šta? Nemojte mi reći da je već gotovo. Još snežni klinci! Vidiš, dali su sve od sebe. To je ono što rade šampioni. Molim vas. Kakva pobeda! Sa takvim kapitenom sigurno ćemo da pobedimo na turniru. Da, ali moji saigrači nemaju baš timskog duha. Ove devojke su zaista čudne. Ima nešto uvrnuto u vezi s njima. Malo rivaliteta, malo takmičenja. Sve to čini igrača. Zar nije tako, dečko? Svejedno, imam da im kažem par stvari. Sačekaj, Džok. Ali šta, one su... Kiborzi. Da, Džok. Hteo sam da ti kažem. Ali iznad svega, one su odlični fudbaleri. Najbolji u galaksiji. Kada im predstaviš timski duh, one će bazirati svoju igru na tebi. Ja igram sa kiborzima? Veruj mi, dečko, sve što ja radim je isključivo zbog pobede. Isto to važi i za mene. A to bi morale i one da rade. Hvala što si došao, Džok. Izvoli. Samo se drži, tata. Ti se uvek izvučeš. Džok, moraš da znaš da pirati misle da je Phoenix odgovoran za to što se desilo Soniju. Šta? Lord Phoenix? U sljedećoj epizodi gledat ćete. Danas imamo dva interesantna meča na programu za vas. Xenonsi protiv Tehnodroida V4 na Kupola stadionu. I Munje protiv Crvenih tigrova na Dubokoj areni. Da, imamo tim! Ne možeš to da uradiš. Koliko se sećam, ja sam još uvek trener Snežnih klinaca. Čega se plašiš? Ne plašim se, Artegore. Prihvati šalu, Džok. Samo sam se šalio. Ništa nije smešno u ovom trenutku, Mikrojse. Ja sam pod velikim pritiskom, ali ti to nikad ne bi razumeo.